Dečko, zdravo. Zdravo. Šta sam čuo o tebi? Da si najmlađi ovde, poljoprivrednik, biznismen. Tako je. Šta imaš? Ajde, ponudi da kupujem. Organsku farmu. Da? Koja broji oko 100 ovaca. Opa. I tako, znači mi ovde... A gde ti je farma? Tu je, ovde u selu, sad su trenutno na ispaši ovce, ali... Čekaj, ti ovako izgledaš. Kao frajer, gradski tip. Pa, jesam, ja sam da. I u gradu i u selu. Da. Putem, znači, non stop svakog dana gore. Dole. Dolaziš? Po 2-3 puta nekad idem. Ne, no. Čime dolaziš? Dolazim kolima, snalazimo se kako, ali vidjeli ste put kakav i to je katastrofa. I ti put. Znači, zbog... A kaži mi, koga si nasledio ovde? Koga imaš ovde? Pa ovde su mi, ovde mi je majka, baka prvenstvo, znači oni, znači od... Od moje majke, majka, znači ona je u ovom domaćinstvu ovde. Živi tu? Tako, tu živi, tu sad živi i moja majka i ja sam, tako reći... Imaš neki posao ovde. U Pirotu ili od ovoga? Ne, od ovoga živi. Čisto krvan? Tako je. Imam porodicu u Pirotu, imam suprugu, dvoje djece. Jesi registrovao domaćinstvo? Registrovano domaćinstvo, organsko. Organsko poljoprivredno gazdinstvo, imamo sertifikat koji smo dobili prošle godine od... Sve po PS. Tako je. Kaži mi šta proizvodiš? Proizvodimo i čuvamo svrljiške ovce, svrljiško pramenko, sve su umatičene ovce, sve su znači, ovce koje podležu subvencijama, koje su... Znači, i proizvodimo mleko koje predajemo mlekarskoj školi, koji prave organski sir, organski ovči sir od prošle godine. Se plaća redovno? Plaća se redovno. Koliko im teraš mleko? Zadovoljim samo što teram do rasnice mleko. Neće, znači, niko neće ovde da izađe zbog videli ste i puta i sami znate kakav je put i to. Da. Pa teram negde oko, trenutno oko 40 litra mleka, bit će, nadam se, oko 60-70 litra, znači imam još malu jagnjed i tako. Kad napraviš matematiku tako, na kraju meseca, leva, desna, desna strana, leva i desna. Sve je dobro, samo je, evo opet da kažem, znači put. Dobro, kaži mi. Bilo bi svega, znači mi ovde bez puta ne možemo da funkcionišemo, Ja leti idem po 2-3 puta dnevno gore do. Da. Su... da je sve normalno ti bi? Ja bi, znači, pa čak je... možda bi... I... Se vratio nazad. Možda bi im lekarska škola dolazila ovde, pa bi meni bilo lakše, pa bi povećao broj ovaca negde možda i na 200, znači to je... Praviš sir? Sira pravimo onako malo za sada, do prošle, preprošle godine smo pravili dosta i prodavali, sad smo više prešli na mleko, manje obaveza, ali... Šta je unosnije? Pa unosniji je sir. Krajnji proizvod. Znači, krajnji proizvod je uvek unosniji. Sir, ova vurda i tako, znači to je... Nisi razmišljao o kačkavalju? Možemo i kačkavalju, pravili smo, pokušavali smo i spavljamo. Imaš sve uslove ovde? Sve imamo uslove, sve, znači, ispaša pogotovo za ovce, znači ovde je organska, definitivno organska hrana. Nema ništa ne dodaš? Ništa, ne, definitivno ne. Hrana za zimi se sprema isto. Šta imaš u domaćinstvu od tih skalamerija koje su potrebne? Pa, uglavnom sve. Još neke mašine treba da se pribave i tako, znači da... Si koristio do sad nešto od države? Koristim od opštine, znači... Ove subvencije? Od države subvencije što nam sleduju za umotičena grla, to sve se koristio. Jesi radio negde ranije? Jesam. Bio sam dosta godina kao konobar sa radio. Radio sam... Koliko imaš godina? Kafićima 35 godina. 35 godina, mlad čovek, živi u gradu, radi u selu. Tako je. Šta bi ti predložio tvojim vršnjacima? Ko ima mogućnosti da se vrati na selo? Mirniji život, bolji život. Ponovi to još jedno, uz osmeh. Evo, mirniji život i bolji život na selu. Mirniji ljudi, tako je. Manja sekiracija. Tako je. Nema gužve, nema... Nema mobilni. Tako je. Nemamo signala, tako da ne može da se uzimljava. Miran si. Dečko, svako ti čas, samo mi nisi rekao još kako se zoveš. Davor Ćirić. Pasjač. Pasjač. Tako je. Kako ga kažete vi? Pasjač. Pasjač. Tako. A ko je iz Pasjača? Iz Pasjača? Pasjačanin. Pasjačanin. Da. Hvala ti, pravi si, hvala ti lepo. Hvala.